Za kotorsku krempitu ili kotorsku paštu, kako mi ovdje zovemo, potrebna je biljna mast. Ja koristim biljnu mast, pravi se i sa svinjskom mašću, ako je dobra, brašno, voda, so i to je to, za kore. A za kremu treba mlijeko, jaja, brašno, cukar i vanilj šećer. Iako su sastojci za tradicionalnu kotorsku krempitu jednostavni, radi se o specifičnom načinu pripreme. Od obične razlikuje se po tome što se njene kore razvijaju ručno, a krema ne sadrži puding i šlag, kao što smo navikli. Kotoranka Melita Krivokapić jedna je od rijetkih koja prema starom receptu pravi ovaj čuveni kolač. Taj recept je donio iz Italije Pero Bošković, koji je otvorio svoju poslastičarnicu, neđe, ja mislim, 1920. tako nešto, to na pijacu Svetog Tripuna, poslije se otvorio Zdravljak i onda je otle počelo, tu se stalno pravila ta kotorska pašta i niđe drugo. Svi su oduševljeni jer gdje god jedu krempite, nisu, a nije to to. I neko ih pravi sa pudingom, pa onda imam ja, kad me neko zovnem, imat pravite li s jagodama, jedna me žena pitala pravite li s kore s orasima, onda ja panem u nesvijesu, a čuješ li je kao, ko, mislim, ne mora svak da zna, ali to je meni strašno kad tako... Postoji određeni recept i ne odstupac jeste, od toga. Jeste, i ne odstupac od toga, da. Jeste. Mogu samo da se pohvalim da su išle za Italiju, da su išle, sad su pošle za Makedoniju, idu za Beograd, Zagreb. Čak su ih u Njemačku nosili, kakve su stigle stvarno, ne znam, ja znam, gdje ćete to u avion, to se trese, to. Oni su zadovoljni, bili poslali poruku, krempite su bile odlične. Kada je prije 10 godina počela da pravi prepoznatljivu deliciju, ova kotoranka nije vjerovala da će postati izuzetno vješta u tome. Ima dana kada su narudžbine velike, pa joj pomoć muža dobro dođe. Majka od moje prijateljice je pokojna Darka Franović, koja je radila naravno u Zdravljaka, koji je bio poznat po kotorskim paštama. Ona me, ja kažem, majte ta Darko, ćete me naučiti, oću kuće moja i mi smo ti tako počeli. Prvi put, kad sam došla doma poslije, naravno, sve sam ja ispreslagala papirom, sve zapisala, međutim, to prvi put nije bilo ništa, nije to, ja zovem teta Darka, ja moram opet. I onda malo po malo, naučila sam da pravim kore. I poslije toga kaže, ajde, njena kćerka kaže, što ti ne bi meni napravila jedne krempite, pa da počne, što će ti valjati, ovo, no, i tako sam krenula. Stvarno mi muž tu pomaže što se tiče kuvanja krema, on je glavni kuvar za kreme, tamo ga uvalim u vrućinu i dobro je. On miješa, ja filujem i kore razukujem i stvarno ne bih mogla bez njega jer on pođe u nabavku i sve, ne može to, ako imaš veću količinu, ne može sam. U cilju promocije i očuvanja autentičnog recepta ove poslastice, vrijedna domaćica učestvovala je na gastromanifestaciji Kotorska pašta. Sad smo u junu, pravili smo ja i Branka, oko 900 komada smo napravile, tako da je bila lijepa fešta i koliko sve. Koliko vam je trebalo vremena? Pa to je bilo mnogo naporno, posebno ovo kore kad pravite od ujutro do uveče, dok su vam ispekla sve kore, pa onda kreme. Nije lako, jako to izgleda, to ti je malo povučeš ovim lazanjolom, za čas se to sredila si i gotovo. Nije to baš tako lako. Treba ti otprilike 1-2,5 sata dok kore samo pripremiš. S obzirom da za godinu dana ne vidi sebe više u ovom poslu, Melita bi voljela da na nekog prenese znanje, kako bi tradicija opstala. Pritom, posvetila bi se drugim interesovanjima za koje trenutno, zbog obima posla, nema dovoljno vremena. Moj poslije toga život bi bio ovako, sjednem na balkonu, ujutro popijem kafu, onda odem na ribanje, pošto volim strašno da ribam, onda popodne malo šetnje, pa onda tako na probe hora, nekad malo doma, kad ih sve pošaljem iz kuće, malo da sviram za svoju dušu i to je to. I uživanje, odmor.